prijatelj emisije Admiral Bet. Više od igre. U večerašnjoj epizodi Braka na neviđeno gledat ćete. Ja sam rešila se venčam, završila sam priču sa tatom, nastavila sa sinom. A šta ako bude neka bezobrazna? Ma kak je to, nemoj da mi se pravi fina, a vamo da je političarka neka, uf. Na vrhovima prsti uleće u krevet, pravi piruetu, naskače i... E, više volim iza. To me zanimaš. A i pozadino mogu dobro da tresem. Ja sam možda trebala da ovdje donesem slamu, neke lešnike, neke orahe i da ga nahranimo, da ga natovimo ovdje, da ga ušuškamo. Ja ne znam šta će on van to kaveza. Dobrodošli u novu epizodu vaše omiljene emisije Brak na neviđeno. Večeras imamo jednog šarmantnog, markantnog momka, pa mogu reći kao iz Bolivuda da je došao, jednu od najzgodnijih konobarica Šumadije. Večerašnja mlada je rođena Čačanka i po profesiji je konobarica. Katarina Mitrović, rođena u Čačku, u Koceljevi trenutno prebivalište, 31 godina. Ugostitelj, konobar, 14 godina već. Što se uvijek pitaš da može bolje, sreća mi je sve što sam sanjala. Bila sam udata, razvedena sam, imala sam veze duže, kraće, pretežno su bila onako duže. Razveli smo se jer je daljina učinila svoje, pošto je on šofer, vozi kamion. Pa je često odsutan i od kuće iz Srbije, jednostavno nije išlo, meni treba čovjek u kući, a ne da ja sedim s njegovom majkom sama kući, a onda dođe jednom u mjesec dana kući na dva dana. Moji bivši momci, kombinacije i veze, sve jedno, nebitno šta je u pitanju, većinom su bili stariji od mene. Jedna od ozbiljnijih veze je sa 16 godina starijim. S današnjeg mladoženje, tako reći, očekujem neko novo poznanstvo, ako se ne uklopimo, ako se ne, kako da objasnim, ako se ne nađemo. Baby, bit će dobro, pa zato priđi... Upoznat ćemo i mladoženju, koji živi u Beču, ali dolazi redovno u Beograd. Ja sam Marko Pavlović, živim u Beču, došao sam u Srbiji, ostaću malo duže ovde. Da, pošto se bavim kuvanjem i ostaću da radim ovdje u Beogradu. Imam 20 godina. Moj hobi je da igram. Imam svoj privatni mali studio, neki koji otvaram, mislim otvoren jeste, ali ono, za decu, za igranje ili tako to. Uglavnom je dance, salsa, twerk, trbušni ples. Pa veze su bile tipa 3-4 mjeseca, nije ono nijednom otišao na godinu dana, na 10 mjeseci, ne. Bio sam s jednom crnkinjom, tamo sam bio skoro 2 mjeseca, onda smo raskinuli. Jer ja sam tad radio previše, nisam mogao da dolazim non stop za Beograd. I onda ono kao bolje da raskinemo nego tipa da se vučemo preko tako i daleko smo puzbili. Ono. A prijavit ću se da probam, vidim kako je to jednostavno, da osjetim to kako je. Karakter nije toliko bitan, izgled isto nije bitan, nego samo kako je u duši. Kako će se podneti sa mnom, da li se slažemo. Da li smo jedno za drugo, mislim kakva je sa mnom će ona biti, to ćemo vidjeti i ja ću nju da pokažem tu ljubav ako ona meni pokaže. Ako idete od politički, ma neko... Mlada će krenuti sa pripremama u zubarskoj ordinaciji Cvijanović. Dobar dan. Dobar dan, sređan poštovanje. Izvolite, sedite. Koga si nam danas dovela? Danas sam dovela, vidite, jednu... damu koja je spremna da se uda, spremila se. Vidjet ćemo, karbin si stavila, grudi si isturila. Nisam još, nije ovo ništa. Šta te muči sa zubima? Pre 4 godine sam pala s motora i radila sam totalnu protetiku. Ček, kako si pala s motora? Pa imala alkohol u krvi. Koliko? Pa 2 i nešto.
Ovo je neka naša, ovo je neka naša. Čekaj, koliko je to dva? Na Dregeru je bilo 1,90. On laže, znači je bilo 2-2. Pa 2,2. E, to je već ozbiljno. Pa tako on ja, svaki vikend. Znači, čekaj, stani, 2,2, pun gas i? Pa nije baš bio pun gas, zeznulo me jer nisam umjesto da smanjim, ja sam dodala gas. To se i meni desilo jednom pa sam završila u nekoj njivi, u nekom jarku. Ja sam na asfalt. Aha. Da. I zeznula celu gornju vidu. Čekaj, ode zadnji deo. A koji motor se vozi? Honda CBR 600. Ode zadnji deo. Da, je bilo malo ovo, a? Nije, samo sam klizala. Samo da, se klizala, aha. Čekaj, zube si tad izlupala? Sve, skoro sve. Ne vidim. Aha, znači ti gore imaš... Dobro. Pazi ovako, da te to vratimo kao što je nekada bilo pre pada, mora da stavljamo implant. Znači, kad zarašiš ovu akciju koju sad imaš, dođeš, pa stavimo implante, pa sačekamo par mjeseci, pa onda dobiješ most. Ja bih hvala jednom da im uradiš implante, da tamo na venčanju vire oni šrapovi kao ćao, maco. Ćao, maco, uzmi me. Uzmi me, maco. A sada će naša mlada potražiti svoju venčanicu iz bajke u salonu Dar. Dođi ovdje malo da popričamo o tvojim gabaritima i šta želiš danas da obučeš? Šire, uže, ja bi tebe stisla, mačko. Gde ćeš više? Ja bi tebe stisla. Zakasnila sam sa dijetom mnogo. Nema veze. Mnogo. Hoćeš da te stisnemo? Kako? Pa uska, skroz da bude. Ajde. Si ti romantik? Veliki emotivac i romantik, ali sa druge strane sam i prznica i... Ajde, u neku ruku malo i svađalica i nađija. Ne deluješ mi. Ni kao svađalica, ni kao baksuz. A dobro, sve zavisi kako se ko postavi prema meni. A ima i do toga. I kako se oni postave pa ti postaneš prznica? Pa sve zavisi kako ko. Za nekoga krvi ispod vrata, za nekoga saranjem 2 metra ispod zemlje. Jel može? Ajde. Iskoči. A, super ti je izabrala. Moja greška. Stvarno bih kao stilista propala. Totalno. Stani mi ovdje, mačko, tu, ovako da te ja pogledam, pa da te ja namestim ovako, beš tuko su tamo, da. Meni malo još ćemo ovo da podigramo, da zategnemo. Da zategnemo malo još da, jel ti to voliš tako to poprsi, onako da ponosno pokazuješ? Što da ne? Jel momci vole? Pa sve zavisi. Da li su sisali ili nisu o to? Pa ne znam. Ne znaš. Dobro, usmeni rad je usmeni rad, ali ajde. Mm-hmm. Da. Bolje od pismenog. Da, sve zavisi od njihovog djetinjstva, kako su ovaj, da li su na flašicu ili na... Da. Kaži mi nešto više o tvom ljubavnom životu. Deluje mi da je tu bilo koloritno. Pa, jeste i nije. U zadnje 2 godine mnogo. Mnogo? Pa, mislim, mnogo igranki je bilo, mnogo priča. To mi pričaj. Mnogo svega. Pogotovo kad sam otišla za Nemačku, kad sam pobjegla od dečka. Aha. Prvo, što si pobjegla od dečka? Pa zato što sam shvatila da ga ne volim. U stvari od supruga. Suprug mi je tad bio, dečko mi je bio pre toga. Kad sam upoznala ovoga s kim će otići za Nemačku. Aha, a što si pobjegla? Bio... Pa shvatila da ga ne volim. Pa dobro, možda ga ostaviš. Da... Ma, bili smo venčani. Dobro. I onda sam upoznala, pre toga sam upoznala jednog lika koji me odveo u Nemačku. Gde u Nemačku? U Essen. 1600 km od Šapca, na primjer. Uh-huh, uh-huh. Dobro. I odveo me u Nemačku tamo da počnem da radim, da se dok se ne razvedem i da se venčam radi papira tamo. Aha. Međutim, ja koliko sam džangrizava i ne znam da ćutim nikome, ja sam napravila problem. Kakav? Pa pobila sam se sa nesuđenim deverom. Dever, to mu dođe od njega brat? Od njegovog brata, od dečka s kim sam trebala se venčam, pa njegov brat. Pa to? Jer je rekao mami kako sam ja došla u Nemačku radi tate, a ne radi brata. Čijeg tate? Pa njihovog tate. Čekaj, mlada snajka, stani! Pa je to tačno bilo? Pa u neku ruku je jeste i nije. Aha. U neku ruku jeste i nije, ali ja sam rešila se venčam, završila sam priču sa tatom, nastavila sa sinom, rešila se venčam. Međutim, kad je ovaj brat mu došao iz Srbije u Nemačku, jedno večer smo baš svi cirkali, družili se, zabavali se. To je bilo negde pred Božić ili Badnje večer, ne mogu da se setim koji dan je bio. I da li je se on opio, šta je bilo, ušao je kod majke u sobu i rekao mami, mama snajka nije došla zbog bate, nego zbog tate. I ja sam tu ustala, udarila mu šamar, kako su krenuli šamare, tako je meni 3 nokta polomio, bla bla bla.
Ja sam tadašnjeg supruga okrenula da dođe, on je krenuo isti sekund iz Srbije po mene. Sa svoje rođene slave napustio slavu i došao po mene u Nemačku. Sve to na to veliku crveno slavu. Nemirna, nemirna, tražiš mene noćima. Nemirna, nemirna, ubila te požuda. Nemirna, nemirna. Snajče, Katarina, može? Može, ali nije to to. Nije to to. Čime si sad nezadovoljna? Ne bi uopšte. Stani tu, stani tu da pričamo malo. Šta je sad bilo? Aha. Spada ovo. Spada, rukavi dugački. Preuska. Preuska, dobro, dobro. Nema ni toliki prednji trap. Prednji trap, dobro. Onda ćemo onu prvu. Prvu. Jako mi intrigira ova tvoja ljubavna priča, pa me zanima da li ima još neke tako pikanterije u tvom ljubavnom životu ili ovo highlight? Ima, kad sam tek napustila školu i otišla, tako reći, od kuće, od ujaka, u stvari ujne, kad sam se prvi put zaljubila, od tog perioda napuštanja škole. Mm-hmm. To je bilo u cirkusu. Kako u cirkusu? U cirkusu, sa kolegom, artistom. Čekaj, pobegla si od kuće i otišla u cirkus? Ne, počela da radim kao konobarica. Da? Jer deće je devojka, 18 godina. Deće je klinka od 18 godina koja nije završila srednju, nego u kafanu. Da. Pogotovo ako nemam zaleđinu i nemam nikog. Tu sam radila u Pećnici, u stvari u Subotištu, Staza Navaka, gdje je tu bila kafanica jedna. Kao kafić, u stvari, bilijar imao sve. Tu sam počela da radim. Pa 7. jula je bio tamo njihov vašar, taj seoski, Slava, tako oni zovu. I došlo je ringišpil i cirkus, vamo tamo, meni se svidjelo, ono, da ulazim u kutije, vamo tamo zmije. Kakve kutije? Za mačeve i noževe. Ono, uđeš pa te bodu. I radio je jedan artista koji je gutao vatru i koji je radio Poljubac smrti. Kakav je to Poljubac smrti? Sa zmijom. Bože, i to mi se svidio, a i on mi se svidio jer je bio crn, krupan i statoviran. Ja sam ložila na tetke. Ajde. Zaljubim se, napustim kafanu, odem da radim u cirkus. Radila pa, skoro više od pola godine. Iznosila zmije i radila u kutiji. I bila sa njim u vezi? I bila sa njim u vezi. I kako je to bilo? Posle svake predstave zajedno smo bili. Pa mi spavali u kamp kućici, u kamp kućici, a gazda i gazdarica uvek uzimali u domu kulture, tamo gdje smo radili, morali da ima stan ili neku kuću, jer smo radili po 2-3 dana cirkus u nekom selu, pogotovo u gradu kad se radi, onda ostanemo i 7 dana. Ma pitam se, je li bila lepa ta veza, si uživala, si bila zaljubljena? Pa nisam baš toliko, ali prvi put je ono, da kažemo, da sam se prvi put zaljubila. Aha. Jel ti to prvi dečko? Ne. Ne. Kad si imala prvog momka? Hoćemo po pitanju erotskog dečka ili dečka za poljubce? Erotskog. U 16 godina. Dobro, dobro, dobro. Tad sam bežala s časova, ujna mi je dolazila u školu i kad je vidjela da me nema, ja dođem kući, gdje si bila, kažem, bila na časovima, babša, Marčinu. Kaže, su takvi časovi. Ja kažem, je. Malo više neopravdanih nego. A zašto si ti živjela sa ujnom i ujkom? Zato što su mi roditelji nastradali kad sam bila mala. Pa nuja kod Gaje. Tu sam mu najviše zahvalna. Ali sam otišla, napravila sam ja grešku što sam otišla od kuće i napustila školu. Izvolite vašu venčanicu. Sa srećom. E, hvala vam. Pa da vidimo da će biti bata ili tata. Nakon Mlade, sada ćemo da spremimo i našeg večerašnjeg mladoženju u butiku Diktat. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ćao. Milica, drago mi je. Irena. Sve mlađi i mlađi kandidati. Sve mlađi i mlađi, sve mršavi i mršavi i sve bolji i bolji frajeri. Ovo Luče je kao čigrica jedna. Ajde malo se zavrti da vidimo kako vrtiš. Ajde, u krug, kao balerinica, vidiš? Okej. Okay. Sladak je. Da, jako je sladak, jako je pokretan, tako da daj neko odelo koje će da istakne njegovu... Da, za moj outfit da se slaže. Jao, ne mogu, moram, stani ovdje pored mene, molim te. Ja ću morati da uzmem malo kona ciglu ovdje da nađem da ti uhvatim ove farbe. Ne, nikako. E to tako kupljeno ili su te kerovi i cepali? Ne, ovo sam ja na kolenu, kad god sedem pa malo ustane kao. Ali to mi je, meni top. Po meni. To ti je top, dobro. Da, tako volim. Ti nije hladno? Kak je zima? Rupica. Čekaj, gaćice ti se vide, samo da ih gurne malo neka, gore. Neka, dobro, to je tako. Sad smo došli do tog Ma da. Doba u civilizacijskoj jednoj tekovini.
kada se muškarcima vide gaćice kroz rupice. Tako da, dobro, evolucija je ovako, da kažem, vrlo napredovala. Reci mi nešto više o tvom ljubavnom životu. Pa nemam baš nešto toliko više da kažem. Si nevin? Ne mogu se da kažem ovdje ovako, javno. Nas sam okej. Pa kao da smo sami. Ma ne mogu ja se tako lako sam. Znači nevin si. Pa jel imaš iskustva nekog? Naravno da imam. Jesi imao devojku? Kako je to pitanje? Jesi se naravno. Dobro, ne, dobro, nisam, ne znam kako je to. Možda nećeš prije braka, a mlad si pa si došao da te ja ženim. Dobro, koliko znam, ti si u prijavi naveo da si imao devojku crnkinju. Gde tako si ti nju našao? Pa na Tinderu. Na Tinderu? Da. Ti si na Tinderu? Aktivan non stop. Aktivan non stop? Jo, ti si nestašan. Je li ona starija, mlađa? Pa starija je bila 2 godine samo. Voliš starije? To si pa ne da je starije ono da ima 30 godina, nego ono da je starije mene 2-3 godine. A šta meni fali, izvini? Šta ti fali? Šta mi fali? Pa ništa, lajte. Šta kao, ne bi mi muvao? Ne muvam te, lajte. Pa ne znam da me ne muvaš, nego pitam zašto. Šta mi fali? Šta nama preko 30 plus fali? Hvali dosta. Hvali? Zašto? Ti si rodila isto čak. Da, pa? To je fuj, ajde pričaj dalje. Znači ja sam fuj! Šalim se. Zato što sam rodila. Da, misliš pa da se to dole sve razvročkalo? Pa da. Da, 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 kapiram. Da. Kao šerpa. Kao šerpa. Ako je na carski, onda nije šerpa. Pa ne mora da znači. Ne mora da znači. Imaš iskustva. Priči mi o toj crnkinji i o Tinderu. Upoznali smo se i onda smo raskinuli. Jer jednostavno bila je daleko i ja daleko. Nisam mogla. Odakle je ona? S Amerike. Dobro, reci mi onda koji je tvoj tip devojke, partnera, šta? Devojke. Dobro. Pa, te, jednostavno kao ja, ludska staje da, da se ludira kao ja i tete. Ili ima takvih ovdje ili nema? Pa, našao sam juče neku drugaricu, ona je LGBT. Ona, znači, bukvalno je kao ja luda, onako. Dobro. Blejali smo u nekoj šupi, ne znam nije gdje to. To zove kafista je šupa. Aha. E, tu smo bili na kafu, ono. Tako hoću neke drugarice, ne drugarice, nego devojku, ali te nije LGBT samo. A, znači, okej, okay, ona je, znači, gej. Da, da, da. Znači, hoćeš nju, ali da je straight. Da je tako bleskasta, da, da, da je za tebe. Baš, da, da. Dobro, jesi ti bi? Kaka bi? Ne, ne, nisam ja bi da dajem i da primam. Ne, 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 ne nisam pa, ja LGBT, pa rekao da, pa nije to ništa, to malo... Ma pa na... A? Pip! Dobro, znači, ona ti se dopala, ali ona nije zainteresovana za tebe, je li tako? Ne, ona... Ne, koristi fetiš. Hm? Fetiš koristi. Ona daje kako je pasivan i aktivan imaš kao. Dobro. Kakav je njen fetiš? Pa ona je aktivna. Aktivna. Da. Šta to znači? Ona daje bukvalno sa fetišima. Ba jel ona nekad uzme muškarca? Ne, ne, nikako muškarca. Nikako? Voli jednostavno da gura prst. U devojkama? Tako. A može i muškarcima? Pa ne. Fuj, ne, ne ide to. Ne, tebi sve fuj. Šta je tebi sve fuj, a šta ti se sviđa? Meni se više sviđa nešto američko, ponašanje, tursko, tako to. Američko i turska, da, to ti je kombinacija. Šta je iz Turske? Kakvi su Turci? Pa to Turci su okej. Okay. Da, u kom smislu? Šta oni tu u stvari imaju što se tebi dopada? Sad ne znam... Ma sve garderoba prvo. U Engleskoj, u Londonu, znači, baš moje outfite furaju svi. Da, da. A gde si sve bio u inostranstvu kad si putao? Bio sam u Beču. Samo u Beču. Planiram da odem u Tursku i da odem u Nemačku. Dobro. Tamo. A bio si samo u Beču? Pa tamo sam i rođen. A, dobro. A osim Beča si išao još negde? Ne, u Mladenovac. Nisam, uglavnom Srbine. Aha, samo u Mladenovac? Da. Znači bio si u Beču i u Mladenovcu. I hoćeš u Tursku. Da. Kakva je tvoja idealna partnerka? Da, kao ja. Šta? Nemoj da mi se pravi neka fina... Da stane pored mene, da mi nešto priča, znači, svašta ću reći. Mm-hmm. Bolje neka bude dobro. A šta ako bude neka... Kao ja. Bezobrazna, drska? Pa ja ću prema njoj, jok ću da ćutim da me zajebava. Oh. Pa vi ćete se pobijete. Pa šta Bog da. Šta Bog da. Znači, nikako da bude fina i dobra. Ma kak je to, nemoj da mi se pravi fina, a vamo da je političarka neka, uff. O mera suta patijala, kitno ko mare dala, hapan džab di me kudi saradarani. Dođi sada da džuskamo i sada igramo Saki Saki. U Saki Saki, re Saki Saki. Poginuću. Hoćeš ovdje gore? Ne tako. Ne tako.
Ja sam se, kako se zagrejavanje, ja sam uživala da vas gledam. Mislim da smo ti spalili ovu radnju. Ma kakvi, osjećam. Od sad hoću ovdje da samo čujem saki saki. Saki saki kad dođeš. Doviđenja, prijatno. Ćao, Mico. Nakon burni obuće, mladenci odvojeno stižu u hotel Majdan na finalne pripreme. Prvo će uzeti ključeve od svojih apartmana. Imamo novog astrologa u našoj emisiji. Ovog dečka znate i on je avanzovao iz statusa mladoženje u našeg ličnog i personalnog astrologa. On je Dušan Mažibrada. Gde si, Dušane? Zdravo, Mica. Mi smo se inače na snimanju emisije izdružili i evo njega malo kod nas. Ovdje počinje svadba, idemo odmah kod mlade i na muziku. Odmah, ajde. E, čekaj da te pitam, hoće biti pikantno? Apsolutno, apsolutno. Oj. Zdravo, Katarina. Samo ti pitam, jesi nekad radila analizu natalne karte? Nisam. Nisi, prvi put. Prvi put. Što bi se rekao, skidamo nevinost. Pa to je skinuto odavno, ajde. Po tvom horoskopu bih rekao da si, da kažemo, jako atraktivna, jako poželjna, da imaš tu energiju koja širi plen i svako te želi i rekao bih da si najpopularnija, da kažemo, u svom kraju, u svom mestu i tako dalje. Ima tačku fortune, tačku sreće u osmom polju, polju seksa, znači s toga tiče stvarno imaš sreće. To znam i ja. To da se poželi. Pogotovo usmeni rad. Apsolutno. Apsolutno. Čiji, tvoj ili njihov? Moj. Njen je neprikosnoven. Neprikosnoven. Kako sad ti vidiš njen usmeni rad ovdje, Dušane, molim te? Pa evo, ovo ti ide ovdje, a ovo i ovo je u aspektu što daje upravo to. I sad ona daje ovaj... Dajem ja. I to je kao... Apsolutno lepo, detaljno, temeljno, višestruko. Od početka do kraja. Apsolutno. Znači, felacio je... 10/10. Sudeći po tvojoj natalnoj karti, rekao bih da voliš ono, da kažemo, nešto ekskluzivno, nešto, da kažemo, skuplje, veće, bolje, da misliš da zaslužuješ nešto najbolje u životu i mislim da kod tebe ideš sa tom logikom da cilj opravdava sredstva u svakom smislu te reči i da prosto ne biraš ni ko, ni šta, ni gde, ni kako. Bukvalno. Bukvalno. Je li istina ovo što? Istina. Istina, i ne vjeruješ u astrologiju. Jeste, istina. Što se tiče mladoženje, ima taj moment para, tako da me ne bi čudilo da možda nešto radio i za pare, što mu je bilo sramota da prizna, da kaže i tako dalje. I mislim da mladoženje ima dosta straha, pošto je svestan šta sve može da se vidi, pa se odmah ogradio da ne veruje, a posle toga je sve to i potvrdio. Tebe mora prvo ta strast da zadovolji, da tebi partner bude kompatibilan, upravo u tom nekom energetskom smislu, pa onda ono kao idemo sve drugo da bi mogli da dođemo do braka. Jel oni isto tebi uzvrate istom merom? Da li javiš? Slabije, vidi. Njeni partneri to bude mlako s obzirom koliko je ona. Prosto je ta energija koja zrači i prosto... Da, rekao ti ja lisice i pendrak. Da sam rekla volim uniformu. A voliš malo i grubo. Zato koliko sam rekla. Koliko grubo? Do krvi. Jo, nemoj nasilje u porodici, molim te posle da bude. Pa ne, nije to nasilje u porodici, nego ono malo duže nokti, pa u leđa, pa zagrebe, pa zagrize, pusti malo krvi. Pa dobro, da ne bude da on nju nešto udari. Ne. Pa ne mislim pesnice, tu imaš bičeve, imaš pale, one pendreke, imaš lisice. Ali kad smo već kod tog... Kaiševe, imaš one amove. Kad smo već kod tog nasilja u porodici, generalno se pripazi na izbor muškaraca, umeju da budu, da kažemo, malo... grubi, nasilni, ali u tom ne seksualnom smislu, nego u fizičkom. Malo pametnije da biraš. Isklon si, da kažemo, i tim nekim tajnim vezama, aferama i tako dalje. Tebi to možda malo onako i nije problematično. Pa nije, da, nije. Apsolutno. Da li je osoba, da kažemo, zauzeti sve to, dokle god ti imaš tu neku pažnju i ljubav i tako dalje. Nije ti strano da nekoga možda, koju u vezi uđeš sa njim u vezu i da ti ne smeta što je ono u dugoj vezi braku ili tako dalje. To ti apsolutno ne smeta. Niti... Kakav nevaljalac. Za mladu preporučujem nekog pasivnijeg partnera gdje bi ona dominirala i ona bi bila, da kažemo, ta alfa i omega. A za mladoženje će se prilagoditi svakom novčaniku, tako da za mladoženje nemam savjet, on je prilagodljiv. Kraljica realitija. Večerašnji je specijalni gost. Ovako je kad ona dođe, muzika se čuje, ona je prosto jedan hodajući
showbiz ženski najelokventnija naša poznata ličnost koja nema kome nije u dijalogu doakala, a i napisala je nekoliko knjiga. Pa eto, prostite malo na ovoj žurci u pozadini, ona je Wendy. Hvala. Kako drugačije da te predstavim, hvala. Prosto ne znam. Ovo je perfektna najava, ima još toga, ali... Ali ovako ukratko. Tako je, bravisimo. Što Evo je knjiga već u rukama. Koliko knjiga tako ti imaš? Tako, ovo je prva, ona, prva zvanična knjiga, bilo je tu još nekih pisanih da stvari. Mislim sam da ima više, da. Pisanih, da, da. Mnogo, ali... Ovo je jedan ozbiljan roman, trenutno bestseller, bez konkurencije, tako da dobićeš. O čemu se radi? A dobit ću, dobit ću. Dobit ćeš, inače je ovo poklon za naše mladence. Onda daj njima, daj. Mi moramo da edukujemo, prosto... Pa ti ako ih ne edukuješ, a mislim da su ovo pravi kandidati. Ja sam negde malo zabrinuta u smislu, više igriju nego što čitaju, pa ćemo da vidimo. Ovde i piše psalm, znači krenuli smo da ih to malo okadiš i prosvetlaš. Idemo, tako, veselo, Svendi! Mislim da će ti ovo biti, ja mislim, jedno od najdražih tvojih gostovanja. Ne znam što više možda mi iznenadi, ali sam... Ali ja bih voljela da mi tebi iznenadimo. Eto, to mi je onako satisfakcija. Ovo je kuma. Dobar dan i dobroveče. Ja sam Slađa. Prepoznajete damu. Ko da ste tražili šta voli? Pa mi jesmo tražili. Ništa manje, da. Ko da ste tražili šta volim i šta hoću? Jel' tako? Pa, muzika uživo, kafane, šatre. Mislila da ćete vi da čekate u nekim zlatim cipelicama. Ne, gospodak. Pozitivna žena, znači iskrena, što mi se najviše dopalo. Što nema dlake na jeziku, ka čemu idem i ja, tako nešto. Da li ste vi probirljivi ili daj što daš? Pa jesam i nisam, sve zavisi. Što to znači? Ako se skontamo u krevetu, onda je okej. Okay. E, sad smo došli do ključnog. Ovo je sad ključno. A Čačani su poznati po tome. Čačani su poznati, ali koji Čačani? Oni koji razmišljaju... Godine 90. Polnim organom, ti su 90. Čačani. Godine. Šta su Čačani? Ne razumem. Kakve su te Čačanke žene? 90. godine. Šta to znači fizički, polni organ? Mislim, čekaj, meni ovo me zanima, kakve su žene Čačanke? Pa vidiš i sama. Ti si, znači... Znači, atrakcija na prvo mesto. E, dobro. Znači, ti si prototip Čačanke, ali tako? Kad pomisli na Čačanku... Ja sam svoje malo i prošla. Mislim da ne može da propadne u životu. Samim tim što iznutra zrači, ona zna da drži temperaturu svoje ličnosti i da ne poklekne. Ovo me jako zanima. Da li je seks tu najvažnija stvar? Da li ste... fokusirani. Nije, ali je stup svake veze. O meni. Aha, to što to znači? Nije glavni, ali je stup svake veze. Znači, jer ako to... hemije nema, ako ne postoji, to džabe se mučimo i trudimo. Da li ste vi čuli za slaganje duševno, duhovno? Pa postoji, ima, ali ja još nisam to... Intelektualno? Ja još nisam to, znači. Aha. E, sad, jako važna stvar. Da li su vam bitne dimenzije? Čega? Dimenzije oruđa za rad? Ne. A šta ako recimo... Zato što recimo, je sad ima pomagala, šta će mi tolke dimenzije... Ako dođe mladoženja koji je hendikepiran, ovaj sad što ćemo... Mm-hmm. Misliš evo? Da ga vidimo. Pa da. I recimo, pretvori se u duš... Ne ga tebi, eto, vodi ga odmah. Evo, nastaje problem. I recimo, kaže, ja da pokupio. Imam dugme dole u ovaj... U gaćama, imam dugme. I šta ćemo onda? Ja sam rekla, prepuštam kumi odmah. Tajna svakog vođenja ljubavi na ovom plotskom tom nivou jeste u stvari da li ona ima dobar rad kukova i to. Da, to ćete videti posle kad zapeva običaj. To je jako važno. Kako se pokreće, kako se ljulja, kako meša, kako uvija, kako da li pravi piruete u krevetu, ko će ga znati. One vole ovaj rad rukom što si ti sad pokazala, da on kukovima to tako. Da, ja sam se uplašila kad sam videla Katarinu u ovim čarapama. Malo nije aristokratski, baš. Ali, ne, nije aristokratski. Ali... Liči malo i na neku balerinu u ovim šarenim čarapama. I ja sam to zamislila već da ona tako na prstima, da na vrhovima... Mogla da tresem pozadinom, dobro. Na vrhovima prsti uleće u krevet, pravi piruetu, naskače i... E, više volim iza.
To me zanimaš. Aha. A i pozadinu mogu dobro da tresem, tako da. Da, aha. Da. E pa to, sad je već demaskirano, sad je već demaskirano. To što mi je rekla da sam bez cipela, što je se nadala da ću neki sad štras, neki nešto, što sam u čarapama, okej. Nije bitno šta je rekla, šta kako. Sada ja molim za jednu mobilizaciju pažnje. Šta je? To je kada zadatak neki. Ako se pokaže kao neki prevrtljivac i prevari vas, Katarina, prve noći bračne, na primjer. Šta ćete vidjeti? Da li on dobija šut kartu ili ste tolerantni pa ćete oprostiti? Prva bračna noć. Pa druga, znači, ne mora da bude bukvalno. Ali pa, prva nedelja, nekih, ne bude prva nedelja. Ako dođe do nekih mjesec, dva, ajde. Ako dođe do prevare, a stalo mi je da uspemo da dođe do toga nečega u čemu oba dvoje idemo. Uh-huh. Kad tome, oprostila bi, ali bi vratila. I očekivala bi da i on oprosti, kako sam ja njemu. A ako idemo, kako vratila? Prevarom. I to je to s moje strane. Ja mislim da ipak Katarina treba da ide na jednu obuku, u smislu da doradi sve ovo čemu je lepo iznela, pošteno je lepo, i da nauči dodatni zanat u krugu dvojke. Jer u krugu dvojke ovdje kod nas u Beogradu postoje ti poznati, uslovno rečeno, koji se šunjaju po razno raznim objektima, tamo kao nastupaju, i svi su se ukrstili sa svima. Znači, to je neverovatno. To je najveći promiskuitet koji postoji, ali do onog animalnog nivoa. Znači, jeste, ja ne znam da li vi, Katarina, praktikujete to baš animalno, a to je ono, naskači, svi su se ukrstili. Zamislite, što si rekla u krugu dvojke? Pa zato što su tu, oni se predstavljaju da su tu kao u krugu dvojke, tu se ni da šunjaju, žive. Mislim da bi tu ona mogla da ispeče zanat i da vidi šta znači ukrštanje. Prosto, ako nema gađenje, ako joj je sve jedno sa kim će biti, onda je ovo obuka savršena. To ja znam par lokala tu u centru, nemoj da se sekiraš. E, pa onda nema šta. Vendi, idemo dalje da imamo još posla. Ajde. Šta ćeš s tom knjigom? Da. Ja sam ovo donela, sad ne znam da li da podelim, mislim kako da podele ovu moju novu knjigu. Misterija crne žene, to je trenutno bestseller, na 500 strana, bez konkurencije. Inače, obrađuje temu veštičarenja. To je pola teme, sudar. Šta se dešava kada veštice prave haos, a onda dobiju ono što su zaslužile i ko je zapravo lovac na veštice? E, vi trebate pre nego što uletite u te sigurne bračne vode da znate kako da se zaštitite od veštica, odnosno od magije. I ova knjiga je idealna za vas. Jer nikad se ne znam ko može ljubomore da počne da ih ruši. Ona deluje kao neko harmonično biće. To što je u njoj, to je i na njoj. I ona je takva kakva je u harmoniji sama sa sobom. Znači, jako lep sklop fizičkog i unutrašnjeg. Ta harmonija govori da je ona sebe pronašla. Ovdje sada imamo pravi, Vendi, jedan primjerak za tebe u skladu sa tvojom knjigom Bogom, duhovnost. Malo je ovako luckast, igra. Da li bi ti povela jednog muškarca da ti igra na vašaru? Ne volim baš tako te vrcave muškarce, ali da vidimo, možda da bude i ozbiljno. Pa kao neki Ricky Martin. Ako zna da umiksa. Inače, gospodin ne veruje u astrologiju, numerologiju, ali kucne od drvo. Malo je sujeveran. Pa me zanima, da li si i pobožan? Naravno da. Da. Mhm, dobro. A što to znači pobožan? Da verujem u Boga normalno. Dobro, si prepobožan ili si pobožan? Pa normalno idem u crkvu, slavim slavu, normalno. Koju slavu slaviš? Sveti Nikola. Aha, a ko je Sveti Nikola? Bilo šta mi kaže, vezano iz njegovog žitja. Ja nisam baš tako lezio. Bilo šta. Kad je živa? Ma sad ću i to da znam. E pa znači nema ništa od pobožnosti. Šta znači to pitanje? Pa to pitanje kako znači da ja tebe sada testiram da li lažeš ili ne lažeš. Znači ti si meni dao poruku u prvom našem upoznavanju i razmeni reči da si ti čovjek koji ne zna da razmišlja. Jer da znaš da razmišljaš onda bi znao. Pa ne razmišlja puno, pa ja iz prve sve.
Nema ti u stvari ne iz prve, nego ti ne razmišljaš uopšte. Ti što na um, to na drum. Normalno, a e, baš to. A to znači da ja treba da tebi tražim unutra tu sivu moždanu masu i da je izgleda neću naći. On je prosto jedna hendikepirana duševno, duhovno, intelektualno, socijalno, energetski osoba koja gde god se pojavi može napravi problem. Tako da mislim da će ga mlada lansirati posle prve bračne noći. Pa a koliko imaš godina? 19 godina? Da. I sa 19 godina ti si došao negde bez razmišljenja. Pa boli me ovo, ono. Šta mi boli ovo? Jednom se živi. Jednom se živi, pa to znači da možeš i da nastradaš. Ma, boli me, jednostavno da umrem, ne zanima. Koliko ti imaš godina? 24. 20, i šta ste vas dvoje? Drugari. Drugarice. Da. Pa kako trpiš nekog ko... Ne pitajte me. Teško. Da. Ali jako on, teško. Vidim da je on tip, on voli da, obično takvi što ne mogu da razmišljaju, oni vole da im se češu uši. I da, tako najviše da... po glavi. I tako ne, da... uši. Ali ne, uši baš i ne. Ne volim svašta da slušam. Znaš šta znači da se češu uši? Ma znam. Šta? Otprilike, ja mislim da te znači. Šta? A i otprilike, baš lepo otprilike da mi govoriš. Pa govori. Kao fazan da slušam više, ali ne slušam jedan. Pa. Ne, ne volim obrnuto, da slušam teme neke. Ti voliš da slušaš da ti drugi pričaju lepe reči. Jednostavno, gledala me čudno i na početku čim je ušla gadila mi se. Kako vas dvoje, onda Irena, kako vi sa pantomimom, čime se vas dvoje... Kako se vas dvoje sporazumevate? Jer da. Neko ko nema mozga, onda moraš malo pantomima, malo nešto, ali telefona, bez reči. Pa onda on samo ono jede, pije, veseli se i na život... Irena ide za njim, čisti za njim, sređuje za njim. A čekaj, on je kao neki hrčak da. Koji živi u kavezu i tako treba da negujemo to hrčka i da mu dajemo slamu, lešnike... I da on tako živi, a da mi imamo čas da ga tovimo i hranimo. Modoženje će sigurno, ne mislim nego sigurno, će dobijati batine svaki dan. I to onako pre doručka, pre ručka i posle ove večere, verovatno posle večere. Što se tiče kreveta, to ne sam i da razmišljam. To mi deluje kao Duško Duguško i ona debela zečica kada je ona tražila da je on poljubi, a on je uzeo onaj ventilator i tako. Kad si počeo da puštaš brkove? Da li to moram? Ne moraš ništa, ako hoćeš kaži, pošto ja s tobom moram da biram reči da bi razumeo. Da znači, hoćemo ne u šiframu, nego neko nešto ovako? Ne, ja moram da pojednostavim temu. Pošto si ti, pošto si ti prost, u smislu, znači, ono, objekat, subjekat, pa onda moram nema tako da... Nema to kod mene, to nema. Ja ti sve kažem i na prostački jesi način razumeo, i na normalan šta način. Ne, ja ti kažem na složen način. Okej, okay, brkove sam počeo puštam, imam možda godinu dana. Godinu dana. Kao? Zato što izgledaš tako muževniji. Ma da, seksi kao. Ko te to naložio? Mislim, prevario. Nije me niko prevario, nego ja sam sebe. Ja mislim... Evo, ja ti kažem da te neko prevario. Pa ja kažem za vas da vi dobro ne izgledate, pa ništa. Ali ti si nekulturan čovjek jer ti nisi ovde da bi ti pitao, nego sam malo. Ja. Ne možeš prvo ti meni da kažeš stanite, da niti nego drugo. Sam ja došla ovde tebi da pitam. Kada ti budeš bio na mom mestu, a ja na tvom, onda ćemo moći drugačije da... Znači prvo, moraš da naučiš na svoj način, šta je ja vas prvo komunikacija. Pa objasnio si zašto ne znaš, zato što nisi, ne znaš da razmišljaš. Ma de, prvo da je znam. Možda bi se ponašao drugačije s njom. A prvo ona je išla u tu farmu gde je ona već išla. Ona je što je izašla iz te farme i došla meni ovde da prodaje njene fore i te reči koje reči nemaju smisla za mene. Prvo ja nju nisam ni tada slušam. Ja te sada pitam jer ja tražim pitanje na koje bi ti mogao da napregneš tog svog crva u glavi. Pa je malo da mozga, znači ovaj crv, ovo se u glavi pretvorilo u crva. Da. Da napregneš tog crva i da mi odgovoriš. Znači, ko te je prevario da si muževan sa tim brkovima? Opet, ali ćemo opet, rekao sam ti da sam ja to sam, za sebe sam najlepši, to je to. Znači, ti si jedan mali, gordi čovek koji živi sam u svom lavirintu. U svom životu. Tako je. I takvi su velika opasnost za društvo, a pre svega za samog sebe, zato što predstavljaju štetočine u društvu i mi od takvih ne možemo da imamo nikakvu korist.
Naprotiv, treba da postoji nešto što se zove interakcija, odnosno ljubava. Ti nisi sposoban da daš drugima ljubav, ti daješ svoju gordost. A nama tvoja ta neprofilisana, neemancipovana, neobrazovana gordost nije potrebna. Ali mi smo sada dovoljno kulturni da tebe ispoštujemo kao živo biće. Ovo bi moglo da uspe samo pod uslovom da tokom te prve bračne noći kad se to desi, postoji ili otvorena terasa ili otvoren prozor, pomogu su da je ipak nisko prizemlje i da ga vidimo kako lepo leti i kako odzvanja. Verovatno će ona biti i nežna prilikom tog lansiranja, neće ga pustiti da padne negde na beton, nego u neki žbun tamo da se ipak ne havariše do kraja. Prema tome, on je upravo nam objasnio da je on mali format, najmanji format, taj hrčak koji živi u tom nekom kavezu, sa kojim mi moramo da, ja sam možda trebala da ovdje donesem slamu, neke lešnike, neke orahe da ga nahranimo, da ga natovimo ovdje, da ga ušuškamo. Ja ne znam šta će on van tog kaveza. On nije ni predviđen da živi van kaveza. On je nesamostalno biće, sa njim treba neko da se bavi. On ima ovdje nekog... Staratelj, guru, ne znam šta je. Da njega ne smije kumica. Čovjek da pusti samog na ulicu. Bre. Ja sam se preznojila, pogledaj, molim te, vidi ovo, vidi. Da. Zbog čega? Zbog nekog ovdje neandertalca koji sedi i mi moramo da mu ovdje pantomimom pokazujemo. Ja stvarno nisam je učila pantomimu, ali evo ovako. Znaš što znači ovo? Ovo šta je? Ma de, ovaj predmet. Ne zanima me. Sveska. Ne, on se namršti. Njemu kad pokažeš knjigu, on se namršti. Da. On je kao ono kada ono vampiru pokažeš lica. Luk ili krst. Da sam se ovdje pojavila pojavila slučajno sa naučarima za vid, onda bi on dobio rubeole. Ne savjetujem nikome ko nema jezgro da uopšte razmišlja o ljubavi, jer ta ljuspa, vrlo brzo može da... Mislim, doći će neko sa macolom, neće više ni čekićemo macola, razlupaće ga i tako ćemo da ga tražimo na nekom smetlištu. Ali smetlište, mislim, za ljude koji se bave kreativnim i važnim stvarima, jednostavno nije predmet interesovanja. U salu za venčanja hotela Majdan je prva pristigla matičarka, spremna da venča naše mladence ukoliko se desi ljubav na prvi pogled. Mladoženje je već sišao u salu sa svojom kumom. Da vidim da li su se strasti stišale, da li si se oporavio od onog... Nisam. Nisi? Jesi dalje pod utiskom? Da. Jesi se setio koja gospođa? Wendy? Da. Raspitao si se? Pa čuo sam za nju sad. A sad si čuo? Jel znaš za njene... Ma ne znam njeno ponašanje, ali čuo sam da je bila u farmi. Jel misliš da je Wendy preterala, kumo? Ili pa da je... možda malo jeste, da. A ti si nju podržala, ti si onako pa... bila zadovoljna šta je ona rekla? Da. Ubola je neku suštinu, istinu. Da. Ali malo je preteralo sada. Dobro, možda je malo ovako, da kažem, temperamentnija. Previše. Da. Pa što je ti nisi... Pa ja sam pokušavala, nije dozvolila da dođem do reči. Mislim, dozvolila, ali ja one mutave moje reči, koje sam baksus, ne mogu ti izgovori. Da. Tako je kad sam ja uvijek pod panikom. Pod panikom? Da. Pa kako bi se snašao onda u nekom realitiju? Pa tamo bi se baš snašao. Ma de, takvi kao što je ona tamo ima 1000. Ja baš volim takve. Inače, pa da smo sami, na što bi ja njoj radio? Pa što je sad nisi? Javno. Pa nisam te baš da je brukam tako javno. Kardinalna greška. Idem po mladu da vidim šta će sada biti. Da li je ona možda kao Wendy? Šta ako je mlada kao Wendy? Šta ćeš... Samo ti doveti. Dobro. Ako je kao Wendy... Zaviđanje prijatno. Sad skupi to u sebi pa... se izrazi. Važi. Nema da mi budeš kao neko mutavo kuće. Neće ide. Kao hrčak, je li tako? Da, sa lešnicima i slamom. Znači, nemoj da mi budeš kao hrčak sa lešnicima. Važi, slamom. Okej, okay? Gledaj pravo, idem po tvoju mladu. Ona je jako jedna fina dama, gospođa. Vidjet ćemo. Gledaj pravo. Vreme je da se stepenicama spusti naša večerašnja mlada i okuša sreću u venčanici koju je izabrala. O, mačkice moje, vidi, slobodno malo tamo, kumo, lepo. Sad sa šminkom i sa frizurom, pa to je božanstvo. Si zadovoljna? Ja sam prezadovoljna. Da li si se nekad ovako lepo osjećala kao princeza? Nisam. Sad malo to je romantike u tebi.
Pa malo, možda, ali nisam ja baš toliki romantik, ja sam samo emotivac. Pa to, ali sad malo da ti ova haljina prevari. Malo. Kumo? Da. Kako se tebi čini, kako ona izgleda? Ona izgleda kao Barbika. Jesmo mogli nešto bolje, nešto više da se mi potrudimo? Ne, ne, fenomenalna je, stvarno fenomenalna. Da. Znači, posao je stvarno odrađen, šminka, fenomenalna venčanica, ne znam zašto je lepše. Da, još samo da je udamo. Eto, nadam se da hoću. Nikad mi se u životu nisu znojile ruke. Ja prosto ne mogu da verujem da si se ti već bila onako pred tim samim činom jedno 3, 4, 5 puta, da si uvek begala, a da još uvek nisi od nas pobegla. Pa vidjet ćemo. Ako i od ovoga ne bude ništa, idemo dalje. Dobro, nisi pobegla, tu si pred vratima. Za 10 sekundi ti uđi, a ja te čekam. Ako se ne unesvesti. Nestrpljenje raste, a ispred nas su dvoje mladih ljudi koji do sada nisu imali sreće u ljubavi. Da li će se desiti spoj nespojivog? Saznaćemo u nastavku emisije Brak na neviđeno. Ostanite uz nas. U prvom delu emisije gledali ste... Završila sam priču sa tatom, nastavila sa sinom. Nemo da mi ste pravi fina, a vamo da je političarka neka, uf. Ja sam možda trebala da ovdje donesem slamu, neke lešnike, neke orahe i da ga nahranimo, da ga natovimo ovdje. Svi su na svojim pozicijama i vreme je da saznamo da li će ovaj par privući jedno drugo na prvi pogled. Mlada će za nekoliko trenutaka otvoriti vrata i ugledati potencijalnog partnera. Trenutak je kucnuo da se upoznaju. Marko. Kako si? Dobro, ti? Smoran, nikako. Što, dugo čekate? Preterano. Pa, odakle si? Pa iz Austrije, ja živim sad ovdje u Beogradu. U Beogradu? Pa koji deo? Karabrom. Na Karabrom. Ti isto si naša odavde? Ja sam iz Lazarevca. A ti odakle si? Lazarevac. Rođena sam u Čačku, živim u Šapcu. Šabac, telep grad. Bio sam skoro, pre neki dan, neku diskoteku kod vas. U Šapcu? U Šapcu. Bukvalno, koji si godište? 2003. Ti? 91. Možemo da idemo na ladan vinjak. Eto. I kuma ako voliš. Htjela sam da upoznam nekoga ko će me pratiti, s kim ću da budem u kontaktu, s kim ću da se viđam, nešto stalno, razumeš. Ipak je on mnogo mlađi od mene. Čime se baviš? Ugostitelj, konobar. Ti? Ja sam inače kuvar. Znači, zanimanje. A imam i javnu kuću, držim. Ovaj ko da zna šta mi treba, kumo. Meni, ja ću da budem u šanku negde, to mene manje. Ja ću da zabavljam. Ti na šipku. Može. Znaš da igraš? Mam sam zgodna za šipku. To je ta. Sam ne znam na koju šipku. Znao sam odmah da će biti malo punije, ali mislim, ja nemam ništa protiv punijih devojka. Sviđa mi se njeno ponašanje. Prvi put se ipak vidimo, treba se upoznamo malo više, da bi onda vidio da nije neka političarka, da neka dvolična, da nije samo za korist, kao ja. Šalim se. Jesi bio oženjen, devojka je veza? Imao sam sa crnkinjem, sam bio i raskinuli smo. Dobro, crnkinje su dobro. Sve. Što ste raskinuli? Ma, nismo mogli tako često se viđamo. Daljina? Da. Daljina. Ti, ali si imala neka dečka? Razvedena sam. Koliko dugo? Skoro godinu dana, 11 mjeseci. Nemoj da me vidi sad na ulici, da mi nešto kažeš. Neće, neće, ta je daleko. Odakle? Pa on je isto iz Šapca, ali je trenutno u Nemačkoj. Pa blizu mi je onda. Nije baš blizu, on je u Esenu. Skroz na kraju Nemačke. Reći mi nešto malo više o sebi, čime se baviš, se radiš ili? Sad pauziram već 2-3 mjeseca, konobar sam, već 14 godina. Koji jezik znaš? Samo engleski. Turski? Dobro, sad imamo dosta Turaka i Crnaca, pa ću da naučim. A gde radiš? I kad budeš sad Slađanu ubacio, tamo ona da nauči turski i crno i... Može.
taj njihov, pa da me učiš. Nisam baš opčinjena mladom, ne sviđa mi se baš iskreno mlada. Pa nekako mi nije ono z njega i starije je mnogo od njega i ne. A možda te ubedi plesom da... Ona me... A, inače se bavim tverkom, dance, salsa, trbušni ples. Pa znaš da treseš guzom, ali? Naravno, naučit ću te. Pa ne moraš da me naučiš, znam znaš. Dobro. U, ako radiš neke klubove, okej. Okay. Ne, samo za sebe. U Svelajncu sam trenirala i trbušni ples i tverka. Super. A samo što super. Sam se sad ugojila komečkica. Znam i jednu vežbu za ako hoćeš da napraviš liniju, ti bude topo ispoja. Pipni misliš slobodno. Na... Pipni? Ne, na seks, Bože. Okej. Okay. Pa i kuma... Pa i kuma počela da trenira, da. Počela sam, da. To kukovima, bukvalno. Dobro, to ćemo kad iz kafane izađemo. Da. Trezni, onda ćemo pričati o tome. Nego moramo kumu moju dubacimo. Da. Za rad. Pa, tražila sam na šipku, hoće na šipku, devojka. Pristajte na šipku. Daju šipku, samo ne znam, pošto je ona malo kabastija, da li joj treba neka šira šipka ili... Nemoj dobar za trbušni ples. Pa, i njega može, da ste nekad rodili? Ne. Ajde onu tvoju, ajde onu pesmu što si malo pre, kako ono, doproste. Kišeki, šeki, tako ti Allaha, doći ću ti šeki na vrata. Bravo, super. Respekt. Dobro si. Samo malo stomak. Da se uvučeš. Priđi mi slobodno. Mm-hmm. Priđi krumenci. Uvučeš ga i kukove radiš ovo. Uvuci ga. Radi ovo. Pa uvuci joj. Ne, to. Pa uvuci joj. Uvučeš ga. Kumo, sad... ja i ti idem u kafanu. Ja i ti idem u kafanu. Pa ćemo i kumice se uzemo, kumice. Pa rekoh ti ja, ti voliš mlađe, ja ne volim. Imaš dobro dupe, mora ti pohvalim dupe inače. Ja ovo dupeta obožavam. Seksi, baš se onako. Da. Ništa, odakle ja da skinem ovu venčanicu na kona buče. Malo mi je dugačka. Nema veze. Držat ću je. Ta malo me pokrije celu. Iskreno, ja ne volim mlađe. Ja tu mojih godina, 30, 35 do 40, od 25 da kažem do 40. Posle smisli drugu pesmu da očaraš mladu ženu. A čekaj, što ti malo ne zaigraš? Ti si rekla da znaš da igraš. Ne mogu, ja ću da igram u bazenu. A ja ću da pevam, ja ću u bazenu a ti igraj. Ti... Evo, može ona da peva, ti da igraš. Ne mogu sad, ja ću ajde u bazenu da igram. Ajde, svi igrajte. Ajde, prvo ti da uzmeš da im pokažeš trbušni pas. Oću, nije problem, sad pusti muziku. A pa ti možeš više kad nemaš. Ajde, kumo. Dekli slobodno majicu. Malo, vidjet će mi se stomak. Šta ima veze, boli pivo? Idemo, ovako. A šta, ja treba da igram celu venčanicu, jel? Uvije. Ajmo ja ti dole da čučinemo ispred njih. Malo tverku baciš sad. A da, to kuma, ovo. Može ona da ga trese, dobro. Kuma dobro trese. Može dobro da ga trese. To. Ajde, slađo. Pa lepo ste se vi izigrali. I ko se s kim spario? Ja sad nisam pohvatala. Ko pa se najprej sviđa? Ja i kuma. Ja ću da budem kuma ipak. Najprej ja i kumica. Ja ću da budem stvarno? Kuma. Stvarno? Da. A ja i kuma. Nikola, idemo u kafanu na ladno pivo. Pa čekaj, kumo, jel ti hoćeš za njega ili nećeš? Pa za sad ne. Kaži hoću. Kako za sad ne? Kaži hoću. Pa ja bi više da se upoznamo. Pa. Upoznat ćete se u bazenu. Pa upoznat ćemo se, kuma. Pa da, ljudi se upoznaju u braku. Pa znam, ali... Ipak bi da samo gledaš pantalone i dole. A, takav outfit ja gledam. Pa, zakrpi, uzmi iglu i konac. Ne, mogla bi da usiješ. Znam ja da to tako se nosi. A, super. Nekad sam i ja nosila, kad sam bila mlađa. Koliko godina imaš? 32. Ne izgledaš kako imaš 15-16. Prvi put da mi neko tako kaže. Ja izgledam kao da mogu mama da mu bude. Nije, pa i on voli starije, on se izjasnio. Da, mi smo njemu želje ispunili, ne tebi. On voli starije. A meni ko šiša, pa dobro. Pa malo ko te šiša, ti si svoje žena sve želi. Inače, dobro radim obrve, da znaš, ako ćeš mogu ti čupam obrve. Ja, meni sam, ja sam crtao. Japanski crtavanje. Ma ja mogu ti napraviti šta hoćeš. Dobro, i kumi, sad mi ti čupaš kad kumo, si u Srbiji. Mogli bi malo da poradimo novim obrvama? Njoj treba svaka dlačica da si. Vidim, treba bi malo makazam odavde ovo. Ma bolje sve obri. Pa ajde da zamenite mesta ti da vidimo da se udaš za njega. Ajde. Izvolite. Kako je, kome suđeno? Da ga bijem svaki dan. Nije, valjda da pokušat. Eto. Ništa, pitaj prvo njega, pa ću onda ja. Ajde. Aha, znači hoće da su daje. Ajmo kuma da kaže šta ona misli, da li su ovaj prvi par, da li je idealan par? Pa da. Ali nekako mi se više sviđa kuma uz njega, zato što on više voli plave. Ne znam da li je to nagovestio. Nemam pojma, nisam čitala. Ne čitam ti ja to baš onako. Ja to onako više ofrlja. Da.
Pa onako, kako, kako se kome... Kako si meni našla ofrljeno? Pa, e? Pa dobro, polako. Da. Idemo dalje. Pa vidiš kako sam ti lepo našla. Pa jesi ja mlađe mnogo. A on je tražio stariju, njemu sam želje. Da ga podojim, jel? Ju, da ga učim, da jel? Da prosto, da gospođa, briga me za kume. A za mene nije ti isto briga. Za gospođu kao zbio, a za mene baš te briga. Tatica i batica, pa zato ti malo vraćam za to. Da, da. To si ti rekla tata i batica. A dobro, ti si ceo dan ponavljala pa, tatica i batica. To mi toliko bilo zanimljivo i slatko da nisam prosto mogla sebi. Reci mi šta si horoskop, izvini. Vaga. Ja lav. Ja sam lav u podzemku. To je to. Pa ja vidim nešto, osjećam, vuče nešto. Bukvalno kao da vuče magnet. Ako te navučem na desnu. Nećemo pred kamerom. Ne mislim na pesnicu, bre. Pesmicu. Da, ja sam razumela, ne znam da su drugi razumeli. Ne moraju. A ti, kumo, šta ti kažeš? Pa ja mislim da su njih dvoje jedan za drugo, makar da pokušaju. Eto, dobar je dečko, mlad, komunikativan, druželjubiv, stvarno je super. Ja, zato moja kuma samo Pelinkovac ljušti. A dobro, mogu bi ja Pelinkovac zapravo. Pelinkovac je dobar. Ja, za šta je dobar? Eto. Za stomak, za glavu, sve. Za živice. A za koju glavu nisi rekla, to je glavno... Pa za glavu. Pa ima dve. Pa za gornju glavu, a, ne za donju. Ja mogu ja ladno voditelj kada budem. Jao, znaš šta, ja bih sad malo posle ove emisije s tobom da idem na odmor, da ti mene odmeniš u jedno par komada, da ja odem da glavu oladim. Oću, oću, oću. Meni mozak pretvorila u puding. Gde si bila kad mi si mi trebala za Vendi? Ja. Mene je unakazila. Na što sam ja njoj uradio? Mene je unakazila, ja sam potom, brate, čutala. Pitaj što sam ja njoj uradio. Ali nema veze. Ne mogu ja, ne, ma, nije moj rečnik da ja sad pred kamerama o njoj pričam kako se ponaša pred šatram, pod šatrama. E, to ima na YouTube i na Google. To ti priča. Nisam htjela. Ne, priča mi o nekom pravoslavlju, ajde. A vamo suknica, op, era, one igračice što liči na mene, što su me svi pomešali sa njom. Alajde. Alajde. Nisam htjela pravoslavlju. Da. Neću da pričam, ali sad ali spravim. Pohvali se ti kako si bio oštar. Ma svašta sam, ne znam nije više šta sam pričao. Toliko sam umutavio. Vidjet ću. Tako nekako sva... Ja moram to da izmitiram. O, ti si imitator. I ona njena, onaj njen šeširić. I ona ovako nešto radi rukama i objašnjava mi. Znaš kako mi je izritirala? Došli mi da zgrabi onaj šeširić da je tresnem u zemlju. Pa ona je nešto uvredila, sigurno. Sigurna sam da je ona nešto opet rekla, kao i meni što rekla, samo što ja nisam htjela da se nastavljam, što bi. Dragi mladenci, dragi kumovi, dobro nam došli. Danas smo se ovdje okupili da bismo prisustvovali svečanom činu zaključenja braka između Marka Pavlovića i Katarine Mitrović. Moja je dužnost da vas upozorim i da vam postavim sljedeće pitanje. Da li za zaključenje braka postoje zakonske smetnje ili zabrane? Da li ste u srodstvu ili pod zabranom koja bi sprečila zaključenje ovog braka? Ne. Ne. Hvala. Da li vi, kumovi, tvrdite da se pred nama nalaze Marko Pavlović i Katarina Mitrović koji su podneli prijavu za zaključenje ovog braka? Da. Katarina, vi ste izjavili da ne postoje zakonske smetnje i zabrane za zaključenje ovog braka. Da. Ja imam vaš izvod iz matične knjige rođenih u kome nema konstatacije da je prethodni brak razveden. A šta znači papir, samo to da vas pitam? Ako godinu dana nemam čoveka i sve? Moram da imam presudu o razvodu braka, odnosno... Pa ne znači ništa to što sam ja njemu poslala u Mađarsku i što čekam njegov potpis. To ne znači ništa. Ne znači ništa. Pa ne znači, Kaća, pa mora sud da donese presudu, da ta presuda bude pravosnažna, znači da se konstatuje i tek onda može da se... Čekaj bre, Kaća, pa kako sad? Ti si dalje udata? Pa ja sam u glavi razvedena već godinu dana. Ma pusti ti mene tvoje glave, šta mene briga za ženu za tvoju glavu? Papir. Ti na papiru moraš da budeš razvedena da bi mogla da se udaš. A šta znači taj papir, ne znam, znači daj da ga pocepam sad, šta ne razumijem. Ma ne možeš ti ništa da cepaš, ti ženo si udata. Jo, bit ću ja udovica samo da dođe kući. To što ti radiš, to ne sme da se radi, to je, ti pokušavaš da budeš u poligamiji. To je u zakonu potpuno zabranjeno. Znam, ajde. Jel znate da ne možete da zaključite novi brak dok prethodni nije razveden? Svesna sam toga. Pa znači ti si došla ovdje nas da prevariš i obmaneš. Pa nije baš tako. Nego kako je? Pa zato što bi rekla ne.
ipak mnogo je mlađi od mene. A šta kad bi bilo da kažeš da? Ne bi. Pa da je taj neki drugi. Dok ne razvedem, znači možemo mi i da se družimo i kres kombinacija i sve, znači ostali bi u kontaktu dok ja to ne završim. I pokušavala bi da sakrije sve dok... Čekaj, znači ti si došla ovde na umu da svakako kažeš ne. Ona je došla ovdje da nađe... Čekaj, stani, molim te, ti nju da braniš. Ona nije, tebe ne pozna ni 5 minuta. Možda ona došla ovdje da nađe osobu s kim je samo da provodi večer. Mi smo ovdje brakne, neviđeno mi venčavamo ljubde. Ne da on ja tu upoznaje, ona može na ulici da upoznaje. Znači, sačekaj da završim rečenicu. Zato te Vendi i malo kritikovala. Ženo, ti si, znači, došla ovdje nekoga da upoznaš, a ne da se udaš. I kasnije kad se razvedem da se udam. Znači sve vreme si na umu imala to... Da upoznam neku osobu s kojom ću da provodim vreme i da pokušam da sakrijem taj brak dok se ne razvedem. A da budemo u kontaktu i u kombinaciji u svemu. Čekaj, Ljiljo, nju sad za ovu prevaru mogu da hapse? Hapsi odmah što se vreti. Ne bi bila prva. Ne može, ali ne može da ostvari ono što... Ne prva randkinja. Ti si, znači, došla s nama ovdje da se zezaš. A nije to, niste me razumeli. Ja sam rekla, hoću da upoznam nekoga s kim ću da provodim vreme. Do tog potpisa njegovog da smo već razvedeni. I onda na kraju kad dobijem taj potpis, kad to sve završim, da se napokon venčam. Čekaj, ja nju nešto da pitam. A šta ako među vremenu ostanete u drugom stanju? Sa kim? S bilo kim! Šta? Pa znaš na koga se dete vodi onda? Na mene. Ne. A ko je otac? Neko on... Kad ne može onda bude otac nikako, kad je u Mađarskoj. Ukoliko se dete začne u momentu dok ste vi još uvek u braku, znači, ocem deteta se smatra vaša zakonski suprug, jeste. Znači, nema ništa dok se ne razvedem. Ne smo da se... Dobro, ima usmeni rad, čuti. Ima kondom. Kuma, evo, vidjela si danas u autu kondom. Kuma mi poklonja. Ja se izvinjavam gledalcima s moje strane. Dobro, ništa. Ljiljo, da li ja njima da dam ove poklone? Pa daj. Još što si fina. Ja bi sad ove poklone omlatila. Ne, ona bi mene hapsila sad, koliko ja vidim. Da. Da. Pa daj mi nalog za hapšenje. Daj mi jedno veče. Da bi tebe tamo da te... A ne, pa znam ja. U stvari ne bi te hapsila. Slobodna si, znam ja, pa tebe to pali. Ne može. Krećemo naš najverniji sponsor Dermin. Imate... serum za celo lice, također i za predeo oko očiju. Švedski serum za 45 minuta pokazuje prve znake delovanja. Ajde za kumu. Ajde za kumu, pošto imam nešto drugo za ove dve mlade dame. Malo čas sam pogrešila, ipak je ovo naš najverniji i najstariji sponsor, Zeleni zmaj. Vrlo lako i ukusno skidate kilograme. Izvoli. Eto za vas dve, čisto, pošto mladoženja... Pošto nam treba, njemu ne treba. Njemu ne treba. Za njega imamo nešto lepše, bolje, a to je Inderma Silika. Za 3 meseca imaš paket tableta da se potpuno regeneriše tvoja koža, kosa, nokti, energija. Imaš i da se očešljaš. I ovdje imaš još jedan Dermin. Da, da, pošto vrlo voliš da se neguješ, evo imaš i četku, danas ih tražio i frizera, sve je dobio, tako da evo, izvoli. A Ljiljo, da li da ih šaljem na medeni mesec? Dobro, ajde, danas ću ja biti dobra pa ću vas poslati na medeni mesec, iako ste prevaranci. Znači da nema kontakta, da nema ništa, ne može, jedno usmeni da radim. Znaš ti da radiš? Ne, možete vi sve da radite. Jes pa da zakačim, šta onda? Pa valjda znaš za kondom i za neku osnovnu, ne. Imaju pilule, ajde. Da, da, mislim da vas dvoje nema šanse ništa da napravite, ali dobro. Što, treba džak cementa na njega, pa idu ću ja gore. Milice, ne kažu džabe, suprotnosti se privlače. Ajde baš da vidim. Doći ću da vidim kako se provodite i da li ste začeli. Odoh mi da uživamo, ti tu. Kumo, ajmo mi prvo u kafanu. Ajde. Da vi zemlje, kumo. Ajde ispred nas, ajde, iza ustavu. Daj meni kumu. Izvi. Kumi se da mi... Za Boga. Ja ne zamršim s njom da imam seks. Ono, ni ne mislim na to, ali osjećam da se slažemo top. Vidjet ćemo šta će biti sad na medenom mesecu, pa ćemo da odlučimo. Posle čudne situacije koja je nastala, mladence smo ostavili u Beogradu, gde su vreme provodili u hotelu Majdan i u spa centru Star. Milica ih je posjetila 2 dana kasnije. Što se tiče hotela i dobrodošlicu su nam napravili izvanrednu, baš sam prezadovoljna.
i dočekom i hranom i svemu. Baš je ono, baš sam se osjetio baš ono, lepo, opustio sam se, onako, baš ono mi to trebalo. Dobro, kako je bilo? Super. Super, nezaboravno. Šta je bilo super, Vlada? Pa sve, upoznavanje dalje, druženje, klackanje. Kako klackanje? Pa slikanje. Gore dole na klackalici. Mada ja nju nisam mogu da podignem, ali ono. Okay. Aha, klackali ste se. Da. Dobro. S kojom si na kraju završio u krevetu? Sa njom ili sa kumom? Pa sa njom. Sa njom? Da. I kakva je? Ali to smo završili zato što smo bili pijani. Da. Šta ste završili? Pa samo legli i zaspali, ništa više. Da. A dobro, možda se vi i ne sjećate da je bilo nešto. Znaš kako to ide? Pa pazi, sumljivo mi je tu nešto po pitanju tvog, mislim da ti odgovorim na tvoje pitanje. Ajde. Jer mene znaju svi, pogotovo gdje sam radila, moje drugarice, prijateljice, gazdarice, da ja do njih veš ne nosim. Uopšte. Uopšte? I pre neko, ne nosim uopšte, ali to jutro, kad smo prvo večer bili, ja sam se ujutru probudila u donjem vešu. Odakle ti donji veš? Ne znam, to mi nije jasno. Pitala sam ženski, pitala sam ga, ni njemu nije jasno. A čije su gaće? Ne znam. Čekaj, objasni mi to, nikada ne nosiš ne gaće? Ne. Zašto? Ne volim da nosim. I sad ovo na helanke ide gola guza? No, normalno. Normalno. To sam odjednom odlučila, presek neki, nemam pojma šta mi je. I okej mi, ono, ne volim jednostavno. Jedino samo u tim periodu par dana, tad nosim, ovako ne. I to mi je bilo sumnjivo i tu sam, to još razmišljam o tome. Čekaj, znači sad imamo situaciju gdje mi moramo da otkrijemo, ja moram zašto biti kao... Zašto sam se ja probudila u vešu? Da, čije su gaće? Ne znam, pitaj njega šta je radio. Su nove ili polovne? Nove. Dok je spavala, ja sam na brzinu to kupio i obukao je dok je ona spavala da ne osjeti, jedva sam ju obukao ljudi gaće. Dobro, kakvi su tvoji utisci? Da li može nešto da bude kad budete trezni? Pa na, šta znam, moglo bi možda. A ti se dopada, ali ima tu neke ima, seksualne hemije? Pa ima. Ima. Jedino to ima. Jedino to ima. On se tebi seksualno dopada. A mnogo je mlađi, ne ide to. Nema veze, znaš kako, ti si već žena u godinama, imaš 30 godina. Ja možda kažeš da sam baba. Šta si ti njoj radio dok je ona spavala? Pa ništa, samo smo se poljubile i ona se isto ljubila. To mogu reći isto. Što da li ona bila drogirana ili pijana, ja to ne znam. I sad on može da izmišlja šta hoće, a kad sam pijana ja se ne sjećam ničega. Sad on može izmišljati šta hoće. I da je bila i trojka i sendvič i sve. Ja se ne sjećam ničega. Šta ćete vi sada? Jel vi idete dalje u avanturu? Jel ima šanse da očekujemo nešto od vas dalje? Bićete obavešteni. Biće obavešteni. Vremeno ćete biti obavešteni. Jel ti hoćeš ovog klinca da provozaš ili kako stojiš tu? Pa pazi, pošto ne vozam ništa već 4 godine, valjalo bi da se ponovi. Dobro. Da počnem da vežbam, da... Nije, rekla si da je mlad. Pa da li ima šanse da ga iskoristiš ovako mladog i nevinog? Pa da vidim šta zna, ako ne zna ja učiteljica da budem neću. Ali kako kad si stalno žalno pijana? Pa dobro, bit ću trezna ja neki put. Pa ajde da vidimo taj poljubac vaš. Da vidimo poljubac, ako ste se već ljubili. Tako ste se ljubili! Ja se ne sjećam, ja sam... Evo ovako, ajde da im pokažem, dođi. Ajde. Kako sam ja ležala? Ajde da vidimo sad šta je bilo. Ja ću da snimam, ja sam Đenka. Evo, ja sam zaspala. Čekaj, rekonstrukcija događaja. Ljudi, imamo rekonstrukcije događaja. Čekaj, sad, ajde da vidim taj čuveni poljubac. Da vidim kako ste se ljubili. Jao, kakav ribni poljubac! Ovako se ljudi, ni ribe ne ljube kako se njih dvoje ljube. Vidimo se za 7 dana. Prijavite se putem Facebook ili Instagram stranice Brak na neviđeno ili pošaljite poruku na naš broj telefona.
prijatelj emisije, Admiral Bet, više od igre.